Zdravo svima, dobrodošli u novi video. Tema su fotografije. Odnosno, odabrao sam 20 fotografija sa koncerta i festivala na kojima su bendovi, a koje se meni lično dopadaju ili me podsjećaju na nešto. Guns i Faith No More, domaći bendovi. Neki od tih fotografija mi se prosto dopadaju, a neki imaju priču. Prva fotografija je i najstarija od svih. Inače nisu hronološki poređane, ali ovde negde je sve počelo. Zaječarska gitarijada 94. a ja mlađan i srednjoškolac, prvi put u životu fotografišem neki ozbiljniji muzički događaj. Nije to bio ni neki ozbiljni aparat, ispucao sam možda ukupno dva filma i od toga recimo 10 fotografija lišilo na nešto i ovo je jedna od tih. Skenirao sam još nekada davno sa prvim skenerom u boji koji sam imao, tako da nije neka rezolucija, original pitanje da li više postoji. Sjećam se da sam koristio film od 200 asa i da sam na polovini druge večeri ostao bez baterija. Što se tiče koncerata i festivala, imao sam već kao neki staž, ali što se tiče fotografisanja, ovo je početak. Sjećam se kako su me tako mladog i nespretnog pustili sa sve tim nikakvim fotoaparatom u prostori ispred bine i da se muvam tu okolo, tako da sam još kao klinac imao mogućnost da osjetim čari backstage-a. Sljedeća fotografija, Guns N' Roses, na Exitu, nastala je 20 godina kasnije. Petrovaradinska tvrđava, main stage, Guns je bez Slash-a, već sam ih slušao u Beogradskoj areni, ali ovdje sam imao priliku da priđem mnogo bliže i da napravim nekoliko dobrih fotografija bez obzira na gužvu i prilično divlju publiku. Kao klinac sam ih obožavao i bilo je glupo da ovako nešto propustim. I naravno Slash. Slash sa Ozijem Osbornom, Beograd, Ušće, Belgrade Calling Festival, 2012. godina, 3-4 dana, odlični bendovi. Tu sam napravio još nekoliko bitnih i odličnih fotografija. A onda fotografije koje je bilo izuzetno teško napraviti, Exit Festival 2016. Prodigy. Fotografisano je iz publike, bilo je baš divlje, ukolo smo leteli tamo vamo u masi i fotografisanje je bio pravi poduhvat. Od možda nekoliko stotina fotografija koje sam tada okinuo, na kraju je ispalo dobro nekoliko. Isto mesto, mislim da je čak ista i godina, Exit Festival, David Guetta. Iako se ne radi o nečemu što pretenciozno slušam, ovdje sam morao da budem. David je velika zvezda i odličan DJ, bila je odlična atmosfera i stvarno je vredelo biti tu. Evo ga jedan domaći izvođač, Beer Fest, Nele Karajlić, zabranjeno pušenje, odnosno više nije zabranjeno pušenje, već kako se zove. Fotografija je stala zatrpana negde u gomili, u folderu sa stotinama ili hiljadama drugih fotografija sa tog istog Beer Festa, da bih neku trenutku došao do nje, posmatrao je i čudio se. Otkud ja iza Neleta? Da li je realno da sam ja napravio fotografije sa bine Beer Festa i potpuno zaboravio na to? I moguće je zato što su napravljene gotovo slučajno. Bio sam tu negde napred, trebao mi je to i imao sam akreditacije i zbog gužve mi je najlakše bilo da uđem u taj prostor pored bine. Bukvalno prolazim pored stepenice kojima se penje na stage, tu još par momaka sa fotoaparatima, ja nailazim i radnik obezbeđenja ukazuje njima i onda govori meni, ajde sad možete brzo, ja ne znam šta se dešava, ali vidim oni se penju na binu, penjem se sa njima, mi smo tu negdje gore na ćošku čisto zakoračili, ajde brzo, to je sve trajalo 15 sekundi. Ja sam okinuo nekoliko puta i to je bilo to. Ajde, dosta, ja sam sišao i brže bolje otišao u WC, jako mi se išlo i samo sam o tome u stvari mislio, tako da sam ovaj kompletan događaj u stvari potisnuo potpuno, izašao posle, vratio se, tamo vamo izvukao posle svega nekoliko fotografija koje su mi trebale za objave i za magazin i ispalo je da su prošle godine pre nego što sam ja seo i pregledao sve fotografije i došao do ovih i
setio se gde sam ja to u stvari bio. Vraćamo se na Belgrade Calling i 2012. Band koji sam mnogo volao da slušam dok su prašali po MTV top listama, Ugly Kid Joe. Kalifornijski rock, ženski bubnjar, bili su rame uz rame sa Red Hot Chili Peppers, a onda su negde nestali, a Peppersi su porasli i iskreno sam se oduševio kada sam vidio da će svirati na festivalu. Čak sam imali neki priču bezvezni termin oko 7 uveče, praktično su svirali po danu, daj Bože da nas je bilo ukupno 1000 u publici, ali to su sve bili fanovi i bila je odlična svirka, oni su stvarno dali maksimum i puno energije i generalno ne možete zamisliti koliko mi je drago što sam ih slušao uživo. Green Day ispod Kalemegdana, ne sjećam se koje godine je to bilo, punk rock, dobra svirka, puno skakanja i nekoliko trenutaka uhvaćenih u pravi čas. Idemo dalje, Max Cavalera, Beer Garden na Adi Ciganliji, čini mi se 2019. Sam događaj malo manjeg formata, znači maksimum 2-3 hiljade ljudi, lakše je proći, lakše je prići do bine, odlična prilika se naprave dobre fotografije. Maxu je te večeri bio rođendan i stvarno je bio neumoran. Inače, zamerka organizaciji Beer Gardena za tu godinu, svetlo je bilo jako loše naštelovano kada je u pitanju fotografisanje, tako sam morao dosta da se trudim da bi te fotografije ispale kako treba. Hladno pivo, nemam pojma kad, nemam pojma gde, mislim da se radi o hali sportova, ali moram da kažem koliko sam ih puno slušao i na koliko sam koncerata bio, prosto je čudno da nemam mnogo više njihovih fotografija. Faith No More u Beogradu, ponovo 2012. godina, ponovo Belgrade Calling Festival. Bio sam tamo i bilo bi glupo da nisam izdvojio jednu fotografiju. Ajde Jano, konja da prodamo i idemo dalje. Isti festival, dan ranije, Cult. Pozornica, svetla, bumljar u akciji, dobar trenutak, dobra svirka, toliko mogu da kažem o tome. Sljedeća fotografija je Public Enemy. Nije da sam ih nešto slušao, ali kad se nađeš tu imaš priliku da fotografišeš ovako nešto, zašto da ne, vredi. Nešto naše i nešto sasvim drugačije. Viva Vox u Sava centru. Njihovi nastupi su neverovatni, a to veče neću zaboraviti zbog jedne lude stvari. Dođemo do ulaza Sava centra, ja ruku u džepi, nema karti. I nazad do auta, nisu ni tamo. I lagano putem kroz parking kuda smo prošli kad smo išli, sjetim se da sam se na jednom mjestu saginjao i čučao da sam vezivao perslu, kad ono na zemlji, pored točka od parkiranog automobila, naše karte. I uđemo i odgledamo koncert i fenomenalno. I još malo domaćih izvođača, Jugrupa. Sviraju svugde, imam njihovih raznih fotografija tu i tamo, a ovaj nije bitna nešto fotografski, imam i boljih, bitna iz drugog razloga. Bike Rock Fest, Kalemegdan, završno veče i sipi neka kišica. Bukvalno nekoliko trenutaka posle pravljenja ove fotografije, Peru je udarila struja. Kako je bilo mokro, lepo ga je izdrmala struja preko gitare, bukvalno je odskočio i pao nazad na binu, mislim da je izgubio i svest, posle mu valjda bilo dobro. Mi gledamo Neverica, tu je prekinuti nastup i završen festival, ali eto, jedna nezgodna situacija. Inače se nekoliko mjeseci pre toga nešto slično desilo i Žiki na nekom drugom koncertu. Ovih 15-ak sam pažljivo birao, a vi lajkujte video ako vam se svidao i za kraj, evo još nekoliko. Darko Rundek, Beer Fest, bili smo na mnogo koncerata, pa mislim da je sasvim u redu da priložim jednu fotografiju. Babe, ponovo Beer Fest, što se mene tiče, oni su bili na vrhuncu dok je pokojni Čavki svirao bubnjeve, 90-ih su puno svirali po koncertima i u klubovima, ali nemam njihove fotografije iz tog perioda. Sisters of Mercy, isti onaj Belgrade Calling, gitarista uhvaćen u pravom trenutku rabini. Gerber, čovjek koji se decenijama ne menja, isti stas, isti glas, ista frizura, ne znam gde i kada. Ovo je sa nekog Foam Festa, DJ pije Red Bull, nije reklama, samo uhvaćen trenutak. Osvojači na Bini, one godine kad su se vratili, ovo je najverovatnije novobeogradsko kulturno leto. Party Breakersi, Hala sportova, najverovatnije jedan od besplatnih koncerata, Cane, svaka čast. Playboy sam slušao krajem 90-ih, onda ih nešto nije bilo, tako da sam ih i zaboravio. Pre koju godinu su ponovo počele se pojavljaju po koncertima, Beer Garden, odlična svirka koja me podsjetila zašto sam toliko voleo da ih slušam.
isto Beer Garden, Prorok, domaći i strani rock, odlična energija, dosta sviraju po Beogradu, a ja ne propuštam priliku da odem na njihove nastupe. Ritam nereda, ponovo jedan od bendova koji su na neko vreme utihnuli, fotografija sa nastupa na Arhangel Festu u Grodskoj, festival koji bajkeri organizuju svake godine, 2-3 dana, ulaz je besplatan, odlični bendovi, jeftino pivo, a nije daleko. Jedna šarena dnevna fotografija, zemlja gruva, neki Supernatural na Adi Huji, pre svega bi bilo glupo ne pomenuti organizaciju kakva je Supernatural, a drugo uvek organizuju neke lepe događaje. I to bi bilo to. Like, share, subscribe, comment. Hvala.